Ćao ljudi, ja sam Grim, dobrodošli nazad na naš novi kanal. Sa mnom je Dela, sa Wild Boys TV. Da. Ovdje na Puka. Počinjemo novi serijal preživljavanja Minecraft. Stavili smo je bonus čet da nam bude lakše na početku. Da. Vidite teksturu, moja tekstura. Biće dole u deskripciji link za skidanje. Treba skupiti ovo kad bude. Znači ja pogledajte moje knjige, ja ne snijem. Da, što ne bude. Imamo klavio moje pjelice. Vidite, tako ga ne gledate, sam se čuje, došao ko mene prvo klip, sam su. A na muđe se nisi žalio? Klipa muđ, da. Muđa je muđ. A sad si ti sebi. A si ti drvo. Što su radili na ti? Nije svoje drvo. Ali ja ću vam malo prasići. Idemo. Ćemo pozdraviti nekog klipa. Mene! Dobro, tebe sam pozdraviti. Ajde, ovako. Pozdravljamo Kića. Gdje najviše. Dobro, pa Kića me pita kada će pozdravite youtubere naši. Youtubere i Kića. Dobro. I pa ovako Kića se bo. Veljko. I Veljka. Damjanović. Da. I njegovu veliku ljubav. Bijela. I onu drugu veliku ljubav. I Teodoru. I Teodoru. Da, Teodoro Domanović. Ako bude ova gleda, verovatno će pobesniti. Zašto biste, zašto? Koga jebe? Njegova neostvarena ljubav Teodoro. Mi ćemo pomimo, to bude ostvareno. Tako, preko YouTube-a, da. Da. Ja ću njega počnem danas YouTube. Ako ima među prijateljima. Evo, kokoš. Sad ću mi da cetama. Imamo barem malo dima, imali mi ga ublja. Idemo. Mogli bi naći neki više bili. Šta se radi? Tu smo nađi smo nađi. Ajde. Pa na primjer prasici. A nije prasici nema. I Izla ostalo smo bez pečenja. Da krabe je. Kako se zove mjesto od krave? Od krave, ovo je grada. Vište. Nije, Nakon slušao nekako dinetno, ali više odgovara. Može, nije, govedina. Ne pojma, bude i ovaj, Ili kažemo bi. Da, vište. Treba će malo više. Buni. Malo i koga suneti. Alo bre. I poslije ja psujem da kupujem. Pa ja znam da ti psuješ, pa ja moram malo A ti si perverzan. da se prilagodim ovom klipu. Lepo, dobro je smo dobili lepo. Što pocrkava. Malo uglje pa skupi. Ovdje smo lokalno kućemo. Ne mogu sad trčati da ću ja. Jesam ja mogu mislim, jesi ja si to u prvoj kući. Čuo si sad, to je puko klipe na toj klipe. U trećoj epizodi mislim. Neće ovak suze nam pustići i meni. Jesam ja crko, nisam crko, tako nisam. A si za malo crko, ostati srce. Ja da sam Lubina, mene bi ubili. Da sam Lubina kao, da pozdravimo mog velikog prijatelja Andriju Mijajlovića, da sam Lubina kao on, ja bi crko, ali pošto nisam. Jeste, ja veliki pozdrav za Andriju Mijajlovića. Ljubim Novaka Đokovića, ako ga napravi. jedan jedini Andrija Mijajlović. Lajkujte stranicu ASS na Facebooku. Ostavit ćemo u deskripciji. Da. I Andrija, nisam ja kriv, ne valjaj po temu. Alo bre.
Znači mene posla ljudi. To ti, jesi. Jesi ti Bođo, jesi, čao. Gotovo, kraj. Rekao si veliki pozdrav. Dobro, dosta. Hoće vam gledati. Tišina. Evo sam počinao kućicu. Evo iskući. Šta ti radiš? Naš novi stil građana. Mogu si. A to na polu kamena. Od 23 pola. 5% ti treba to. Malo, stvarno dobro, ali mi 90 drveta, mnogo. 90 drveta. 9 i 10, izvini se. Ja ne znam što mogu skupim odmah, za minut. A ako to te mnogo... Evo mi nervije. Mogu samo 3 bloka da mi uđe. Samo drvo za 3 bloka. Tako ne sjedim, ne vidim. Što je radi 3 bloka. Da, kako ti mogu radi dobro. Stavite link Serbijan. Kogo je gleda? Serbijan pošalje. I nek pogleda ovo što je. I nek pogledaj njegov prvi klip Survivor. Dobro, to jeste bilo bedno. A tad ni on nije znao da igra nešto, dobro znao da igra malo bolje. A nije on bio neki pro. A ti si bio. Pa nisam bio. Niko nije, osim onih tamo pizda i stani za mene. Ali potko znaš, ne znam nešto. Pa neki jesu. To bi Games League bio gol. To je sve da. Gore to drvo. Ako je to drvo što mi treba. Ja neću pravim 20 različnih drva. Zepa! Jesi to drvo. Alo bre, mamo. Če bi dao udaj se to može vidjeti. Sve to je bilo snimljeno. Da kažemo da nešto... No bre stavio njegovu teksturu, nešto ubija ljude. Bre sad, sa 10 blokova. Samo udar maču vidi. Ne, Neko sranje stavio. to nije tekstura, nije to nije tekstura. Ne. Do čega? Znaš, podešavam na to, znaš. Udri! To je... Sjeti. Evo kutim. Šikera. Imamo ovdje svinjaka. Do čega? Praviš odmah na teorsku kuću prvo. Na teorsku kuću? Da. Kad ti to znam? Pa praviš finansku kuću, da, sad. Da, još ti nije pao mrak. A tek počelo je pao mrak. Što ja hoću se spremim, krenem što... Pođu, zovite. Znači dođu. Ne znam, sad ću ga prije vidjeti. Sad ću ga ovako lepo. To. To su ispod prosjeka. Da. Opet ne znam. Idem. Ivana Čeć. Žao mi je, dva. Znaš, visko pošali kod listi da bi došli do... Sve pao.
uvijek, to se smijati. To se kredi. Sjednice zezna. Već rokim 2, kao ne. Nemaš mi rada, baš ti leti bilo školu. Bilo u školu. Da. Kako se kredi? Mislim da je ovako. 2. Bilo jače. 2 kreveta, koma. Seriozo. Da. Mogu da ti izdao nek. Kuda je bitno sam dizao, da. Malo. Ovo je bitno posle... Napravim ziman, to sve kuća, posle pravi kuća. To je kaski. Nismo na rokom rudu. Idemo gore, to nije. Imaš, Onda u kameru. Samo ne znam da se pravi. Ne, pesak sam povisao. To je lopata. To, tako nam da. Pukni! Ti ne računam nisam dobio da mi pukne ide. Ali ja mi pukne pored kuće da me raznese pola zida. Pa ne vidiš, sam ja kriv što je bio pored kuće. On je pukao i to ne može. Brate, ladno si mogao vidjeti školu, ja sam mogao da školu. Nije, ja sam zatvorim vrata. Evo ga tu metal radi nešto. Zatvorim vrata i ja se okrenem, on krena da puca, jedi. I bum, ode. Ode cijel zid. A moram biti, ono, jako šteta, ne možemo gledati. Najgore moguće stvorenje. Sutra ću vratiti nešto. Četiri. Vero. Bit će intro ovaj epizod. Zahvaljujemo još jednom delu za to što je dao podršku. On je bre moj, kako se zove, sponsor, da. A on je moj sponsor, da. Tako smo mi odlučili. I snima smo Hunger Gamesa zajedno. Ali ko zna kad, ko zna kad. Mi se stvarno već, dajte malo više subova, ono, Evo, ništa. Brate, ja moram da se jamim. Zašto se mi kidamo ovdje sve ako niko ne zna, nije for. Barem napišite nešto u komentarima ako ne zna subscribe. Barem nešto. Piši jedi govna, samo se napiši. Da imamo bar na čemu da se radi. Da. Da, ja sam metal. Imam dole metal, da se radi. Metal na sam se ovo ispiti. Dirt. Što bi rekao dirt. Zato je kurac tam. Evo. Idemo tamo ispitamo malo metal i da završavamo. Tekstu se pojavio prvi da vidim. Ako znate šta je radio.
To je mjesto. Vidite rupetina What the fuck? velika gdje ima mnogo ruda. To vam ne radi. Vidite šta je. This is the ravine. A daj, bak se mi gore, nema niko na niko. Mentalac. To mi se tako da iskopaš to. Da se baci. Sad. Shit, ja se sjeban. What the fuck? Baš sam nemaju. Tu. Ne. Tamo, shit, na pitu. Ma je bio ovo. Gdje? Sam mora se uzeti da bio djecom i želi nađe nikad. Znaš nisi tako? Ti tako pam, ne nađi mi doma. Shit. Ladno ih ima djeci. Znao koliko ih ima? Ne mogu se, meni sam dva. Tu. Da ja ustanem, sam stigao svi. Ući pička mi samo stigao, vidiš? Meni su dobro. Vidiš sam krene za mnom. Kuća sad. Ona je voda kad ne izađem skroz gore. A dok ne ona? Ona je samo dobro. Ajde sad ćemo vidjeti ovo šta nas peče izvršava epizodu. Biti da se zapića. Kuća sad. Jeba. Jao. Ima dovoljno svega. Ako ste imali stakle u dosta. Ode imamo stakle u zvijem. Dovoljno? Da. I Stani. To je bilo to. za ovu epizodu. Vidimo u sljedećoj Stani. epizodi. I pozdravite Veljka, njegovu Da. Teodoru Teodoru. Domanović. Ćao. Ćao.